Dragi gledaoci, dobar dan. Dobrodošli u emisiju Džazira proročica i njezine kašike. S nama danas u studiju su i naši gosti, profesor komparativne filozofije Arnold Hamamđić, inače i vlasnik teretane Biceps, i magistar Tufo Palamudić iz vladinog sektora za premještanje s guza na guz. Današnja tema našeg razgovora je globalno zagrijavanje. Tufo, imate li nešto reći na ovu temu? Pazi, mislim, meni je to bez veze skroz. Džezira, koje zgodište? Mislim, znaš šta, ja sam bio s takim prorocima kakim ti nikad neš bit i koji proroču budućnost kako ti nema šanse da proročeš. Ali to je, mislim, nebitno uopšte. Što se tiče ovog globalnog zagrijavanja, ja bih rekao da recimo Kinezi paze neko mi, oni ne kupuju svi auta i to, nego paze to malo, nema svaki Kinez auta. Dobar Tufo, pardon, činim se imamo nekoga na liniji. Halo, dobar dan, ko je s nama? Ovdje je Sutko, student meteorologije iz Kaknja. Pa zbog ovog globalnog zagrijavanja malo sam popustio na fakultetu. Pa bih molio da mi pogledate hoću li položiti ispit iz osnova promahe sad u četvrtak. Dragi Sutko, ja ne bih bacala grah, ja bih kratko rekla hajde vi lijepo sjedite, zagrijte stolicu i položite vi ispit. Idemo dalje. Tufo, ja se izvinjavam, nešto ste govorili o globalnom pregrijavanju. Pazi, mislim, Džezira, koje zgodište? Mislim, nebitno, nego što se tiče ovih Kineza i to, ja mislim da su oni totalno u pravu to što ne kupuju svi auta, nego voze ove bicikle. Sada bih upitala Arnolda, profesora. Arnolde, vi ste napisali knjigu Prvo skoči pa reci hip-hop, ako se ne varam. Jeste, ja sam napisao tu knjigu, to je jedna knjiga pjesama, ja sam inače profesor, predajem tu komparativnu filozofiju, a inače držim tu bodybuilding klub koji se zove Biceps. A što tiče ti knjige, ja sam napisao to prvo skoči pa reci hip hop, jer u stvari to je način kako treba raditi, jel? Ne možeš ti prvo reći hip hop pa onda skoči. Tako da ja sam to nekako zamislio i ja sam u stvari pjesnik. A vi ste pjesnik? Jeste, ja sam pjesnik. Amater? Amater nije, ona uglavnom okokuće oko paščadi, tako bašću, sređuje, tako. Arnole, samo da vidim šta kašike kažu. Arnolde, vidim da vaša knjiga, to je, ja mislim, knjiga satire, je li tako? Pa ona satire, knjiga satire. Mene je inače tralo čitav život, ali ova knjiga me baš satrala zato što se slabo prodaje. Pazi, mislim, Arnolde, jel no Arnold? Jeste. Mislim, koje zgodište? Mislim, nebitno je to, nego što se tiče ove satire, mislim, nemaš pojma o tome, mene su satrali čitav život, ja stalno satran. Eto, mislim, nebitno je to, samo onako. Arnolde, jel bi mogli nešto iz te knjige da... Pa, ja često kažem svojim studentima, jel, koji dođu nekad i kod mene u teretanu, da moraju nekako da se bore sa tim životom. I jednostavno da zauzmu neki stav. I onda obično im otpivam jednu pjesmu, ako želite, mogu sada to. Vrlo rado. Uzmi čitaj Hegela, idi uči Prusta. Nemoj slušat Halidara, zvalit ću ti usta. Saznaje li Niče u sukobu sa Bogom? Zaboravi na cecu jer spucat ću te nogom. Ti ne čitaš Kanta, znaš sve od Hebe. Ja slomit ću ti kičmu dok ne spoznaš samog sebe. Samog sebe, samog sebe, sebe. Samog sebe, samog sebe, sebe. Samog sebe, samog sebe, samog sebe, samog sebe. Idemo reklame.